Zbog pandemije COVID-19 mnogi putnički aranžmani su otkazani, pa su neki državljani Singapura odlučili da ipak ponesu već spakovane kofere i da praznike provedu na samom Changi aerodromu. Menadžment je došao na sjajnu ideju da popuni deo gornjeg sprata šatorima iz kojih će gosti imati prelep pogled na vodopade i šumu unutar samog aerodroma. Takav vid turizma nazvan je glamping, što bi u prevodu značilo glamurozno kampovanje. Unutar šatora nalaze se veliki kreveti, toaleti, dekorativna božićna rasveta i mali frižideri. Obično tokom praznika odlazimo u prirodu, ali pošto ne možemo mnogo da putujemo i zato što je ovo kratak školski raspust, pomislili smo zašto decu ne bismo odveli na jedno drugačije i neobično kampovanje. Oni obožavaju da kampuju i uvijek postavljaju šatore u našem dvorištu, tako da će im ovo biti neponovljivo iskustvo. 2020. je bila teška za sve nas, pa smo odlučili da se dodatno zbližimo odlaskom na neko putovanje. Ovo luksuzno kampovanje je veoma specifično. Imate bukvalno sve što vam treba, kao da ste u hotelskoj sobi, samo spavate u šatoru. Fadlina Musa, koja radi kao biznis menadžerka u jednoj farmaceutskoj kompaniji, dodaje da ovo kampovanje nije bilo jeftino i da je za njenu četvoročlanu porodicu vikend proveden na takav način koštao više od polovine njene plate. Kad sam rekla mužu koliko košta ovo kampovanje, rekao mi je da je ono prilično skupo i da smo za tu cenu mogli da platimo hotel sa 5 zvezdica i da bi on još mogao sebi da kupi i nešto od tehnike koju je tako dugo želeo. Ali rekla sam mu da to ne radimo zbog nas i da je to potpuno drugačije od kojekakvih precenjenih hotela. Svake godine putovanja su nam manje više slična, tako da sam zbog ovoga veoma srećna. Piknik u trajanju od 3 sata iznosi $140, a noćenje po osobi košta $270. Ukoliko kamperi požele da se istuširaju, to moraju da urade u kupatilima u okviru samog aerodroma ili obližnjeg hotela koji je takođe u vlasništvu kompanije Changi. Iako je logorska vatra zabranjena, turisti imaju sve ostale blagodeti, prave kamperske avanture, ali i još ponečeg. Neprekidan šum vodopada i šuštanje lišća ispresecani su glasnim zvucima sa razglasa zvučnika, kao i obaveštenjima o popustima iz okolnih prodavnica i restorana. Tako da ukoliko ste pravi ljubitelj prirode, ovo nije mirno mesto za odmor. Ne verujem da će sve ovo biti tu kada se završi cela muka sa koronavirusom. Ipak, možda ću provesti jednu noć ovde pre nego što nastavim putovanje. Volela bih da vidim šta je sve u ponudi i možda napravim neki selfie iz luksuznog šatora i postavim ga na Instagram. Pogledat ću šta se sve nalazi u cenovniku, jer vidim da cene noćenja u šatorima variraju. Mislim da je ovo sve bacanje para, ali ukoliko nečija deca nikada nisu bila na kampovanju, ovo bi bila dobra vežba za privikavanje na šatore. Jedino što napolju neće biti leptira i zečeva, već stranaca u prolazu. Sav smeštaj je rasprodat do 28. decembra, a naredni termini za noćenja će izaći tek sredinom januara 2021. godine.